sretne ženu svojih snova. Sanjo nisam šta će biti i da ću je izgubiti. Sanjo nisam šta će biti i da ću je izgubiti. Lažem sebe da mogu bez sebe, lažem ljude i sve oko sebe, lažem majku da bezbrižno spava, al u zavod sebe zavaljava. Lažem sebe da mogu bez sebe, lažem ljude i sve oko sebe, lažem majku da bezbrižno spava, al u zavod sebe zavaljava. Sjetim njenog lika, srce mi je puno jada. Da li ću je ikad sresti, da je volim ko nekada. Da li ću je ikad sresti, da je volim ko nekada. Lažem sebe da mogu bez sebe, lažem ljude i sve oko sebe, lažem majku da bezbrižno spava, a u zalud sebe zavaljava. Još jedan iz plejade odgajivača Pančeva. Sigurno na ovom nebu pronašao je svoju zvezdu, a to je Miško Zora. Zoki, kad je počela tvoja ljubav prema golubovima? Pa moja ljubav je počela davne još 80. godine. Počeo sam tako što sam imao, uhvatio sam slučaj na jednog goluba. Nije imao alku, nije ništa, a od njega i posle mi je drugar dao još jednog goluba koji je držao u komšiluku, tako sam imao jedan par. E, i sastojalo se od tri para goluba. Hteo sam da se učlanim u društvo. 83. godine čuo sam da ne može da se učlaniš ako nemaš svoje goluba. Ja sam tad naručio alke ovaj privatni gde je pisalo Miško Zoran i imao sam tri para goluba i učlanio se u društvo. To je bilo moj početak golubarstva. U koje društvo si se učlanio? U 112. Pančevačko 112. društvo. To je bilo jedno od, u to vreme, jedno od najboljih što se tiče takmičara. Takmičarsko društvo, najbolje u Pančevu. 112. Kako je dalje tekla tvoja golubarska karijera? Pa, kažem, tri para tih goluba što sam imao sa privatnim alkama svojih, učlanio sam se u društvo i onda sam dobio od kuma, Petrović Perica. Dobio sam još dva para goluba na poklon, tako da sam imao pet pari goluba. I od tih pet pari goluba, prve godine, 84. kad sam se učlanio, naručio sam 50 alki, normalno nisam izvukao sve. I karikovao sam neke mlade, naučio sam, tako da mi je ostalo 20 mladih. Sljedeće, 85. godine, sam prijavio prvu moju utakmicu gde sam prijavio društveno takmičenje i moj prvenac je bio 8 sati i 49 minuta. Znači, prvi rezultat koji sam postigao to je bilo 85. godine, 8 sati i 49 minuta. Druga utakmica organizovala se u 112. društvu gde se održavala desetogodišnjica tog društva. Pustio sam drugu utakmicu gde sam napravio 9 sati i 52 minuta i bio sam prvak. Iste te godine uzeo sam i zlatnu alku iz dva leta, jer nisam ni znao da to postoji, niti bilo šta, niti je neko to osvojio u 112. društvu.
golu kojem je tada leteo 10:04 minuta za prvu utakmicu i za drugu utakmicu leteo 11:50. Znači imao je preko 10 sati prosek. I to sam osvojio isto ja, a do tada niko je nije osvojio u tom društvu, 112. A to je bilo jedno od najjačih društva, znači teže najjačih. U tom društvu je bio Matijević Ognjen, bio je Dule Knežević, bio je Zubić Vladimir, bio je Stojanović Jova Neptun, i moj kum Petrović Perica, Pančić Zoran, jedan od vrhunskih golovara, on je sad pokojni, Čeda Turinski, znači sve vrh pančevačkih golovarstva se nalazi u tom društvu, a eto, jedan klinec kao ja je to svoj. Sve sam ih, znači, uzeo prve godine. E sad, posle toga nastaju svaku godinu rezultati. Koliko si do sada napravio rezultata? Pa do sada imam 60 rezultata. Imam 54 valjda koje se, ne valjda, nego sigurno koje se boduju za rating bodove, što ne znam. A 6 rezultata se ne boduju zato što postoji ono da možeš da biraš jedan od tih kupova, recimo. Pa izabereš koji hoćeš, taj se ne rangira. Ali su to postignuti rezultati. Da. Nisu rangirani, ali su rezultati zvanični koji postoje. Znači, desilo se da smo u jednom toku ranije imali kup društva, ili smo imali neki memorijal, ili tako nešto, a to ti se nije priznavalo da možeš da bodeš po dva, ali 60 rezultata je. Od tih rezultata, koje smatraš da su kruna tvoje karijere golovaca? Koji su ti najdraži? Pa meni su svi rezultati dragi. Znači, ne postoji i kad sam pravio 6 sati, kad sam pravio 8 sati, 9 sati, 11 sati, svi su mi dragi. Znači, ne postoji, da kažem, ovaj mi je baš najdraži rezultat. Možda mi je prvi taj rezultat najdraži kad sam napravio 8 sati 40 minuta. Jer to je ipak bilo 85. godine. To je prvi moj rezultat, a ujedno i napravio sam jedan od zavidnih rezultata gde sam pobedio. Mislim, pobedio, šta to znači pobedio, ali u to, recimo u to vreme vrhunski ti golubari koji su meni bili uzor, sami su pravili recimo 8 sati prosek ili 7, a ja sam u to vreme pravio blizu 10, nije to malo. Od tog prvog rezultata, iz godine u godinu, trudio si se da pobediš sam sebe? Pa to mi je moto, znači ne držim golube da pobedim nikoga, držim da pobedim sam sebe i sam svoj rezultat da pobedim. Šta to znači? Znači da vidim da se održavam u golubarstvu. Bitno mi je da imam neki limit. Šta kažem, zašto kažem limit? Do skoro je bila Srbija, recimo, terila se 8 sati. Meni je bilo drago da spremim golubove da napravim 8 sati, 8 minuta. I, znači, ispunio sam neku želju, svoju normu koja se traži za te kvalifikacije. I tako sam radio. E, međutim, normalno, neki put se desi da kiksneš, pa ne može zbog dana da napraviš takav rezultat. Ali kad god su bili ti fiksni datumi, da li je to bila Srbija, da li je to bila opština, da li je to bio region, ja sam te kvalifikacije koje su bile osnova za takmičenje, stizao i prestizao. Ako me shvataš. Da, da, da. Da li možemo da vidimo golubove koji su ti ostavili trage u tom golubaniku, jer vidim da tu ima dosta sličnih golubova, a s malim brojem goluba si počeli, tako da verovatno dosta radiš i u srozu. Pa evo, ovo su sve golubovi braća i sestre. Znači, ne postoji ni jedan ovde golub da nije brat i sestre. Ne postoji. E sad, golub može se, evo recimo, jedan od golubova, to je ovaj ovde Marijan. On i njegov rođeni brat, malo je tamniji, on je tamo u čošku, morao bi da ga izvadim. Taj mi je imao golub zvanično četiri zvanična rezultata od 10:50 do 13:15. To je onaj gore u levom. U levom čošku tamo jedan stariji golub, malo od njega. Mislim, izgleda tako stariji, ali su isto godište, mogu da ti pokažem. Da. Znači, to je... Ovo je golub koji ima 6 zvaničnih rezultata. Isto, znači, rezultat od 10 sati, od 10 najmanji rezultat do 12:50. I uzme zlatnu alku isto iz 2 leta. Malo ga zadrži samo da ga snimimo. Znači, to je jedan. I ove sve golube ovde što vidite, znači, ili su od njega sinovi, unuci ili pravunuci. Ili od njegovog ovog brata, isto,
da li su sinovi, unuci, čerke, znači nema. Nema, ima jedan gol koji sam ja uzeo na parenje od svog druga. To je, znači, to je moja osnovna, ti maturi golubovi, sad trenutno nisu tu, pošto neki su pocrkali, nešto sam dao drugarima, nešto za to, ali znači ovi svi golubi što se ovdje vide, to je to. Možemo li da krenemo ovako nekoliko ptica, predstavimo, pa prvo ovog špicasto gore, Marijana, lepo mi delo. Ovo ovdje, da. To je Marijan špicasti, to je sin od mog, to je ikona što ja kažem u glubarstvo, od maturog voza koji je zvanično leteo 16 rezultata. 11 šampionskih rezultata je imao i ovo su bili ovi, nisu bili šampionski, ali je zvanično letao. On trenutno nije živ, a majka, evo mi je ovdje, koja je lista, a on, to je on je na nju, a ovo je majka. Evo mi je majka. Ona ima 6 zvaničnih dvocifrenih rezultata. Nema nešto veliko, ali ovaj, stalno je letela od recimo 10.50 do 11.50. To mu je majka. Znači, konkretno za tog ovoga što si pitao, otac i majka imaju 22 zvanična rezultata. Znači, ovo nisu priče, ovo mogu da vam pokažem sve ove dokumente. A recimo, od njena rođena sestra, otac ću da vam pokažem isto njihovog. Ovo je ženka isto koja ima 4 zvanične rezultata, sva 4 preko 11. A rođena sestra od te male Marijanke, što sam ti kazao malo pre. A njihov otac sad se trenutno leže, izbacio sam ga i ove godine ću najvjerojatnije da ga teram za takmičenje. Posle 8 godina. Koji isto ima zvanične rezultate. To su vitalni golubi. E sad, recimo, konkretno ako ste već pitali za te golubove, evo i ovo je sin od ove druge Marije. Koji je isti kao deda. To je sin od ove male Marijanke i Boza. Evo ga, ovo je Boza ovde, to je otac. On je prošle godine letao 13 sati i 36 minuta. Zvanično za kup prvaka opštine i regiona. Ali on ide i dalje u terače. Nego sad sam ga upario čisto do tog godišnja. To je ta Arapka, ona je rođena sestra od ovog Marijana špicastog, a majka je ova špicasta mala šampionka i otac Čaras Boz. Ona je zvanično letela 13 sati i 40 minuta. Taj Marijan što je u paru sa njom, to sam dobio sam od drugara, Vuleta Kneževića, jednog dobrog novara, pančevačkog, jako poštenog čovjeka i nekako smo slični temperamentom što se tiče golova. To je od Uleta Kneževića, ja sam njemu dao jednu ženku, njemu je dao jednu mužjaka, a inače u poreklu Bele Alke, to su golovi svi koji su leteli kod njega zvanično, preko 10 golova je letelo od 12 recimo pa do 13 sati. Ovi svetli golovoj, znači se ćerlije ovde, vidim da ih imaš u prilišnom broju, to su verovatno slični golubi kao ovi plavi. Pa to su sestre, samo što su ispali, neki su bozivi, neki su marijani. Evo konkretno za ovom Bosku, mogu da uhvatim? Ne, mogu potrebno. Evo ova Boska ovde, ona ima 4 zvanične rezultata. I posle te, znači, što ja kažem, 4 zvanične rezultata. Letela je, prvi rezultat imala 10.50, a posle imala 2 rezultata preko 11 i najveći rezultat je 12.44. I nešto se desilo sa tom ženkom, šta joj se desilo, stvarno ne znam, u Bangavilu krilo malo onako. I onda sam je ostavio priklad, ali međutim daje mi jako dobro mlad. Imaš li najdraže golubove? Pa ne. Dragi su mi svi zato što su pokazali svoje kroz let. Nekad sam imao kao ljubimac, to mi je ovdje. A danas mi se svodi na tome da zadovoljim moj neki kriterijum. Samo kroz let. A ako zadovolji taj let, da mene zadovolji kroz let, kako leti, ja ga ostavljam u priplod, pa tek
I deca ako lete, onda mogu da kažem, to je neki kvalitet. Na današnje vreme ljudi prave 13-14 sati, meni je želja da napravim recimo 12, da pobedim svoj najveći rezultat. Ne ulazim u to šta je, kako je, ko šta drži, ali govorim recimo za moje konkretno golubove, znam da lete čisto, znam da idu brzo u vis, ne da znam, nego to mogu da dokažem kroz zapisnike. Znači, vis postižu od recimo 12 do 20 minuta, lete kružno, idu jako visoko, ne zadržavaju se u propisnom visu, nego idu mnogo mnogo višlje. U propisnom visu ne mogu se zadržati da lete, nema dugo leta. Od golubara u Pančevu i Srbiji, s kojima najčešće sarađuješ? Pa nisam nešto sarađivao sa ljudima van Pančeva. Imam dosta drugara, prijatelja, kome sam recimo davao poklanja u golubu i šta je znam. Ovde u Pančevu jedan krug ljudi je bio do pre recimo 10. godina, gde smo se svakodnevno družili, što znači bio Ognjen Matijević, Dušan Knežević, Dule Kjer, kako ga zovemo, Pum Petrović Perica, pokojni Mile Trgovac, Zuba, pokojni Pančić, ja, to su bila neka svakodnevna druženja, međutim ima tu jako puno drugara, ja nemam ni jednog u Pančevu drugara da kažem, ovaj mi je neprijatelj, svi su mi prijatelji, nemamo neku saradnju u golubarstvu, ono da menjamo golube. Zato što, možda i moja greška, ja sam malo skeptičan što se tiče toga, da drugim ljudima možda i ne verujem. Jedino kad gledam golub, onda mogu da ocenim kako je šta je. Možeš li mi opisati u kratkim crtama golubarstvo Pančeva? Kako izgleda? Pa Pančevo izgleda, jako je, ranije godine je mnogo bilo, mnogo više druženja. Bilo je, pravili smo neke izložbe na saveznom nivou, ali te savezne izložbe su bile samo gde su se donosili golubovi sa zvaničnim rezultatima. Znači nije postalo kao danas, iznesu se živina i šta ti ja znam šta sve, golubi koji nemaju rezultate, onda se ocenjuje kao neki njihov eksterijer. Ali tad je bilo baš to super. I dolazili su nam ljudi iz cele Srbije, međutim to se ugasilo sve od kako je bio, se rasturio savez. Onaj stari JUL savez, to se sećate svi. A jedino mogu da kažem, eto, da sam ja zadovoljan, recimo, na naše Pančevce što su izabrali ovaj današnji, recimo, savez, što neko kaže Jagodinski, gde sam ja bio na čelu i tada kao predsednik Opštinskog saveza i gde sam odveo ljude na pravo mesto. Ne vidim da neko ima sada zamerku. Ljudi su zadovoljni i drago mi je što su imali razumevanja za sve. I veći broj, jer kad kažem veći broj, svi su u Srbu, u Mosu su. Niko nije ostao kod Nikole Sandulovića. Ostao je jedan mali broj. Znam da si jedno vreme bio i aktivan u radu Opštinskog saveza. Jesu. Pa ja sam radio u Opštinskom savezu baš kad su bile te najveće krize, gde sam izgurao i mislim da sam izveo u Opštinski savez na pravi put, kako kažem pravi put. Nisu ljudi, bile su tu neke priče da će da ostanu na ulicu, da će ovo, da će ono. Međutim, izveo sam ih normalno, ne ja da sam izveo, nego to je bilo razgovore, bilo je priče, gde ćemo, šta ćemo, kako ćemo, na moj lični predlog se složili, dali mi punu podršku što se tiče rada i eto, od prvog dana smo u MOS-u. Kako je tvoje viđenje golubarstva danas u Srbiji? Ne sviđa mi se iz jednog razloga, zato što više nije, ovo nije sport kao sport za takmičenje. Pretvorilo se malo u biznis. Kad kažem biznis, ljudi se bave malo više prevarama. Ne mislim da su svi takvi, ali mi se to ne sviđa. Zašto? Smatram da svi mi držimo pticu da se takmičimo i svi držimo zbog ljubavi prema njima. Ali međutim, danas se to svelo na neki biznis, na neku prodaju, na neko rivalstvo, na neku zavist ako nešto neko ima.
A najviše me nervira recimo to kad neko spominje moje poreklo. Ja neću sada da govorim lično imena, ali malo me zaboli kad me neko pita koje ti je poreklo goluba. Ja im normalno odgovorim da je to moje poreklo, zato što s njima radim već od 84. godine. I ja nemam ovde ni jednog tuđeg goluba, niti bilo šta da sam uneo, evo kažem, uneo sam od mog drugara, znači ja i to goluba kojeg sam ja uneo, znam ga isto 20 godina poreklo nazad. Ali mi je krivo, kad vidim da neko od šampiona ili bilo koga, koga znam gde su prošli, da sam za 2 ili 3 godine, 1000 goluba tuđih, i on mi priča o njegovom poreklu, to me malo dirne. Nismo ravnopravni. Znači, taj koji pravi rezultate, mislim vrhunske, može da priča o nekom svom kvalitetu, a ja koji nemam tuđe golubo, ne smem da kažem da je to moje. Kao, morao si, recimo, ne konkretno za tebe, ali za druge ljude, kad ti, pa nečije držiš, pa držim, normalno, svi smo mi počeli od nekih golubova. Ali to su sve bili beogradski golubi, koliko ja znam. Ne može niko da mi kaže, ja sam ovo izmislio. Ali mogu da tvrdim da su ovo čisti golubovi, da nema ovo u njima tiplera, da nema nekih drugih rasa kao što danas rade. Eto, to je. Voleo bih da pređemo u takmičarski deo, da malo popričamo o njihovim karakteristikama u letu. Može. Mada, okej, ali evo možete da pogledate sve, recimo, nisam pokazao sve, ali za koje god goluba hoćete, ja mogu da vam kažem i kako je letao, šta. Ima, kažem, novih parova koje sam ostavio, to ćemo da vidimo. Biće mi zanimljivo i da nam ovde izdvojiš neke letače koje si ostavio, osim ovih koje smo već videli. Ovo je čerka isto od te šarene Marijanke šampionke. Ona je prošle godine letela za kup prvaka opštine regiona, 12 sati 31 minuta. Mlada je ženka, hoću da je probam sada kroz pile, jedno, dva, dok ne dođe sezona, mora se dokaže i ove godine. Znači, letače se upario, koje ćeš pustiti i ove godine tereš? I ove godine, jeste. Jednu ženku samo ću da ostavim za priplat, pošto više ne želim da je teram. Mislim da tako golubu nisam imao skoro, a pokazat ću vam i nju. Znači, ovo je jedna, recimo, tih, koja ima zvanični rezultat, 12 sati 37 minuta. Ovo je druga ženka. Zajedno je letela sa ovom i u minusu zajedno je sišta na 12 sati 31 minut. Inače, ovo je čerka od mog šampiona Marijana, ono gore u čoško što sam malo preukazao na Marijana, to je isto njegova čerka direktno. Plave alke, to možda vidite, svi imaju plave alke ili imaju žute alke, znači ne postoji, jedni su od ovog od šampiona belog Marijana i ovog. Onda, sad ću da pokažem, Marijana sam vam pokazao. Onda imamo ovako. Samo da vidim gde je. Opet, evo ovdje. Marijankica. Ovo je opet čerka od šampiona Marijana, koja je letela 13 sati i 1 minut. Malo je ružnije, imam malo ružniju čubu, ali ja to ne gledam da li je lepo ili nije. Interesuje me samo Samo kreni glavu. Da, interesuje me recimo stil leta i interesuje me kako leti dužinski, kako silazi, kako se pojavi. To me najviše interesuje. I mislim da sam sam sebi sam najlošiji sudija. U stvari, ne najlošiji, nego najstrožiji. Najstrožiji, kad kažem najlošiji, najstrožiji sam sebi. Zato što možda po ljudima koji su mi dolazili u komisiju, neki su se čak iznenadili, išao sam na svoju štetu, pa sam golubovima koji recimo malo ode sa strane, pojavi se lepo izvisa, pa pojavi se silazi, i onda se malo odvoji sa strane, i onda kad se pojavi za 10 minuta, ja vam kažem, gotovo, tomu golubu piši nulu, bez obzira što je to bilo za potrašćenje, kao zašto to radi, zašto ovo, zašto ono, znači nisam želeo da mi bilo ko stavi nikakvu zamerku. Zato što jedna utakmica ne čini moje golubarstvo. A golub nije, normalno nije kriv, zato što ne. Evo, pokazuju bi još jednog recimo goluba. Isto sam se veličio letača. Ona je prošle godine letela isto za 2 utakmice, letela je 11 sati i 19 minuta.
za prvu utakmicu. Nisu mi pitomi golovi zato što ih slabo držim po rukama, kad je zimski period ne držim. Znači, za prvu utakmicu letelo 11 sati 19 minuta i za drugu utakmicu letelo 12 sati 38. A pošto se njen otac više ne leže, jalov je, nju ću da ostavim za pripremu. E, to je treća sestra, recimo, od ove male crne marionke i od ove isto šepiva. E, sad imamo, znači, dva rezultata, četiri rezultata, šest rezultata. To su tri sestre. Taj bledi Marijan, on je sin od Marijana šampiona i te Marijanke buljate. Šta se desilo? Pošto ja imam običaj, to ću da vam pokažem i ovamo, kad jesenji period, kad dođem, slabio ih malo gledam i onda recimo ostanu neki, ajde kao hoću da bacim jaja ili neću da bacim jaja. I šta se desilo? Desilo se da je on ispao i ostao u kavezu, gde ja nisam ni gledao, niti bratio, i to je jedini gol u kojem jeste moje pilo, jeste sve. To možda se vidi po braći njihovi sve, ali mu nisam stavio jako. To je jedini gol u taj što je ostalo. A inače, evo mu ga rođeni brat, samo starije gnezdo. Mogu da vam ga pokažem isto. Evo ga ovde. Identično sve, unutra ovde. Znači, rekao sam, ovdje imam šest pari koji su ovaj terači, koji idu za teranje, to čupamo ovaj 15. aprila. I da ne teram opštinu, ne teram region. Ove godine imam tri utakmice. Prva utakmica će biti društvena, normalno, kao neka proba za Srbiju, za MOS, i posle toga Kup šampiona, to su mi utakmice za ovu godinu koja teram. Ne takmičim se, kažem, da nekog pobedim, ne takmičim se zbog rejting bodova, juniorska takmičenja ne teram uopšte. Ovo mi je lepa slika. 26 ili 27 komada ima ne iste. Ovo mi je lepa slika kola moj trener. Ne, okej, okay, okej. Baš mi simpatično. To ja ne znam. Šta? Samo o njemu pričaj. Kako smo došli, samo se dale pominje. Mislim, kao da nikom pačeg ne bolje. Mene kješće pitao, mladi, koga ću da pominje? Mladom sinu. Reći, Tala, Stefana, ali Tala opet na pomoć. Kad smo pošli, kad sam vas pitao, koji je najbolji pomoć? Pa da se razumijem, ovdje ima još neke golove iz matice. Kad budem izbacio one terače, ovo su ti ovde takmičari. Jesu. U ovom delu ovde, u ovom boksu, to su mužjaci. Ovde su ženke. S tim što i ovde imam neke golove još iz priploda koje nisam upario, pošto sam upario neke ove terače. Pa, kad izbacim terače, znači do 15. aprila, pre čupanja, ubacit ću još tu neke golove koji su iz priploda. E, sad šta se dešava? Dešava se to da imam ove godine, kao što vidite, imam puno kao terača, kad se vidi imam puno terača. Međutim, imam jako puno neisteranih golova. Zašto imam neisteranih golova? Dve godine se nisam takmičio, pa mi je malo bila želja da 2009. i 2010. se nisam takmičio, zbog izradnje ovih zgrada. I nisam imao neki fond golova za prošlu godinu, ali uspešno mi se završila godina. Jako malo, 24 terača sam imao, napravio sam dva rezultata, društveno 8 sati i 13 minuta i napravio sam za Kup prvaka opštine i regiona, 10 sati i 46 minuta. E, i tu sam imao peh da mi dve ženke nose jaja, a stoje jedna iznad druge. Nisam znao koji da odvoji. Tako da mi, imao sam 8 golova u ekipi, te dve ženke su mi bile jako dobre. Jedan mužjak je bio kritičan, pošto nisam imao više terača, pustio sam, ta tri golova su mi sišla na 4,5 sata,
normalno dva se otpisao, jedan ulazi u prosek. I posle prvi gol ulazi sa 8,5, pa 12,51, pa 12,58 i zadnji na 13,36. I ja vam je sad imam preko 12 sati prosek, 1,10 sati 46 minuta. Ali opet sam prezadan. Ali mi je krivo što sam ispustio, recimo, šansu da prestignem sad. Svoj najveći rezultat. Verovatno si do sada imao veliki broj diplomiranih takmičara. Koliko je to do sada bilo diploma? Pa ne znam baš tačno recimo koliko imam, ali imam negde oko 200 diploma koje ono, vice šampion šampion. Možda i više od 200, ne znam tačno. Ali znate šta, nije to malo 60 rezultata zvanično. Gde imam preko 30 rezultata, preko 9 sati. Znači, u proseku najmanje 5 golova. A ima, ja retko kad sam terao, recimo 5 golova, obično teram po 10 golova. Neki put možda i 12. Zavisi sve koliki fond goluba imam. Do sada si ostvario, osvojio više od 30 pehara i 4 zlatne alke. Imam 32 pehara i imam 4 zlatne alke. I te zlatne alke koje imam, one su mi nekako draže, zato što su to osvojili golubovi iz dva leta. Ne kao najduži letač. Ono, letiti jednom pa bude najduži letač, nego su iz dva leta postignute. Nekako su mi to draži golubi. Doduše, imam golube dugoletač, teto dugoletač, letač koji leti 13, 12, 13 sati, za mene je dugoletač. Ali ljudi su napredni, danas imaju po 14, 15 sati golube. A šta bi mogli poručiti golubarima Srbije? Pa ja bi trenutno, recimo, mogu da poručim golubarima Srbije, mislim Srbije, ako to šire, nešto vredi recimo. I šire. Samo nek budu iskreni, da ne pričaju, recimo, to su srpski visokoletači čisti, a oni lete jako prljavo. Pa su ubacivali tiplere, pa su ubacivali irance, pa su ubacivali ne znam nija koju rasu, a to se da sve videti kroz takmičenje. Ako golub ne leti čisto, ne silazi iz visa kako treba, kružno, lepo pravilni kaže. Znači, nema laganja. Eto, to bi samo preporučio. Znači, držite se srpskog visokoletača koji leti kružno, visoko i dugo. Ovde vidimo neke pismonoše. Jeste. Imam pismonoše, to su od moje žene. To je njena ljubav. Ona meni tera inat malo sa njima. Ona kaže da su to plemenite ptice. Što ja isto kažem da jesu. Mnogo su pametnije nego ovi naši, srpski visokoletači. Ali moram i nešto i za nju, i ona je zaslužila. Pa da nema ove nje, ne znam ja da li bi bilo toliko utakmice, ali ona mi je glavna za utakmicu. I oko spremanja ručka, oko spremanja, oko usluživanja i oko svega. Tako da je to... Znači imaš njena veliku ljubav. Podršku u porodici. Da. Kako od žene, tako od čerke, tako od tašte, tako od taste, tako od svih. To je baš lepo. Da. Meni ostaje na kraju ove priče da ti poželim da već ove godine pobediš samog sebe i da napraviš taj rezultat preko 12 časova. Pa daj Bože, ako ne, bit ću zadovoljeni sa 9, zato što su 9 sati kvalifikacije za Srbiju. A da bi se takmičio i dalje, a volim da se takmičim za te takmičenje, znači osnova mi je 9 sati. Sve što bude više, još više sam zadovoljan. Ali bi, evo već, vidite, recimo nisam ovo rekao. Voleo bi kad bi se uvele kvalifikacije za Balkanski savez. Zašto kažem? Voleo bi da se uvede, recimo, da bude kvalifikacija 10 sati. Onda bi sam sebi dao isto jedan tempo. Gde bi znao da mi je kvalifikacija 10 sati. Onda bi pazio šta radim, šta puštam. Znači, ne ono puštam za 8 sati ili 9. Nego bi sam sebi zacrtao da mora da puštam kvalitet. I ako već... se tera Balkanski savez, a to baš bude Balkanski savez sa 10 sati kvalifikacije. Zatim, hvala ti na ovoj priči. A mogu da pohvalim na moje drugare? Obavezno. Evo ovako. Ja bi od Pančevaca... Izvinite, znači, ovo najiskrenije. Ali nemoj samo tala da mi preskočiš. Ne, ja moram da... Ne, pazite, ovo sad nije priča rekla kazala. Od Pančevaca bi prvo pohvalio Đane Ilić Bogdana. Znači, na prvo mesto njega. Iz kog razloga? Zato što čovek za jako kratko vreme je napravio toliki broj rezultata da mogu svi da mu pozavide. Zašto to kažem? Čovek je relativno
mlad u golubarstvu, nije možda godinama, ali je mlad u golubarstvu. Ne mogu tačno da kažem da li je to 5 ili 10 godina, s obzirom koliko se takmiči i koliko ima rezultata, došao je na drugo ili treće mesto po rating bodovima u Panču. E sad, da li je to 30. mesto u Srbiji ili 20. to ne znam. Ne pratim, ali znam, recimo, konkretno govorim za to. Pohvalio bi mladog takmičara jednog, mislim jednog pomorišca Stefana, koji, bez obzira sad na postignute uspehe ovo za Srbiju, nego i da nije to postigao, pohvalio bi ga zato što je jedan od najmlađih takmičara koji je uzeo učešće u svim takmičenjima. Sad, da li je to rezultat od 6, da li od 8, da li od 9, ali činjenica stoji da je uznapredovao. I pohvalio bi još drugara Taleta. Zašto? Ti si mi rekao, nemoj da pogledaš. Ne mogu da ga izbegnem. Iz kog razloga? Čovjek je počeo da se takmiči, učlanio se u društvo 2007. godine. Znači, ali izuzetno uspešan. E sada, za to kratko vreme, opet kažem, ne znam koliko je postigao rezultata. Čovjek je napravio toliko rezultata koliko je napravio, ali to nije neprimetno. To se primetilo. Ja mislim da je i Srbija čula za te rezultate. Da li je to juniorsko, da li je to seniorsko, da li je to... Znači, nije ono terao za ulicu pa čula ulica, nego je terao te zvanične rezultate, a meni se sviđa kad neko tera, ne ono što terao sam kup, nego mi se sviđa kad mlad golubar, recimo, a to je jako retko, pa i za starije golubare, da izaberu neki fiksni datum i da tu spreme golu. Znači, tu treba da budeš majster. E, to je moje mišljenje, ne kažem, možda ja grešim. Niko nije savršeno. Ja imam neku možda drugačiju filozofiju od drugih ljudi, ali mi je mnogo drago kad neko mlad, eto, poput Stefana, poput Taleta, imaju iza sebe desetak, recimo, utakmica koji su bili fiksni datumi i nisu se obrukali. To može da me shvate, a shvataš me i ti si isto golubar. Znaš koliko je teško spremiti za neku fiksnu utakmicu i baš za taj dan. A ne ono, letelo mi danas, letelo mi sutra, letelo mi preksutra, mani to, nego imaš fiksni datum, tad teraš i tad šta si napravio. To je tvoj rad i tvoj kvalitet. Eto, to je moje. I čestitam im da ove godine naprave dvocifrene rezultate, bar 5. Eto, to je što se tiče mene. Ima jako puno ljudi koje bi mogao da spomenem. Poštujem sve ljude koji prave rezultate, svima svaka čast. Ko ima želju da se takmiči za rating bodovnih se takmiči, ko ima želju da se takmiči za samog sebe, ono što je krenim kao ja za sebe, što govorim da hoću da pobijem svoj rezultat, ali voleo bi da se svako od njih održava svake godine. Znači, održavanje, da sebi zacrta jedan limit i ispod toga ništa, samo više. Eto, to je moje neko viđenje u golubarstvu. A ove godine, ja se nadam da ću da napravim da pobedim svoj rezultat, ali dvocifreni rezultat sigurno. Ne znam dalje, ali dvocifreni hoće. Imam ljude svega, mogu da spomenem sve ljude. To, da. Nije mi nikakav problem, razumiješ? Ali... Ti kaži kako će da se... Ovako će, može ovako. Ne možemo ovako, svi. Nismo gore. Da letimo još. Čekaj, to je prisna viša.